spremni za spektakl? Da li ste spremni za najveći muzički show na Balkanu? Došlo je vreme da Eurovizija bude u vašem domu svake nedelje. Nije tvoja ljubav stvar, da bi ti radio. Najveće zvezde pop i rock muzike. O, da li je u krevetu ludako ja? Izbor za najlepšu devojku beogradskih klubova. Uđite u VIP room svake nedelje u 22 časa i 30 minuta.